Gospodine Bojeviću, ja se nadam da se već više ne vređate kad vam neko čestita prinove u Zoološkom vrtu, zato što ste čovek koji živi sa njima i koji se tome iskreno raduje, pa vam eto, mi sada čestitamo Samija juniora sa velikim zadovoljstvom, iako sedimo baš tik uz grob njegovog oca. Pa mislimo da je to i neka dobra veza za početak ove nove priče u vrtu. Jeste, pre svega, održao sam reč kad sam rekao dok ta emisija bude emitovana. Nažalost, nisam video tu emisiju. Upravo smo bili zauzeti oko Samija juniora, kako rekao se. Ne bi valjalo da ne krenemo od početka, onako kako je krenulo u vrtu. Prvo, na ovom mestu, pored nas, to će posle kamera videti, nalazi se jedna prelepa građevina, to je kuća za majmune. Nje nije bilo kad sam ja došao. Bila je jedna ponižavajuća, ispod ljudskog dostojanstva, ličila je više na Dachau nego na neki objekat gde bi bile smeštene čak i životinje. I kad bi god naišao neki stranac, ja sam umirao od stida, misleći da mi na čelu piše da sam ja direktor Zoološkog vrta. Stidio sam se toga, znao sam kako to u svetu rade. Onda je došao Sami, jedan prelep, veliki majmun i jedan od mojih najboljih drugova. Onda je krenulo sa njim, postao je na prečac medijska zvezda iz više razloga. To je prvi bio čovekoliki majmun koji je ikad došao u Beogradski zoološki vrt, koji je imao tada već dugu tradiciju, 54-5 godina postojanja. Onda je, zahvaljujući njegovoj snazi, ne znam, uspao da razvali rešetke. Neki ni dan danas ne veruju da je to... Prvo, da vas pitam, da to nije bio neki tajni nije, fakt. Nije. To bi samo lud čovek napravio, a ja ipak ne figuriram. Makoliko volili sami, a to nije dolazilo u obzir. Jeste, on je razvalio te rešetke i dva put pobegao. Dva put smo ga vratili, jednom ja u svojim kolima, drugi put smo morali da ga uspavamo. I onda su te scene obišle svet. Ljudi koji se bave i koji imaju iskustva znaju koliko je to opasno i koliko je to bilo i spektakularno i tako. E onda su nekako počela da dolaze druga vremena, mi smo skrenuli pažnju na sebe, mada smo već tada napravili jednu podlogu koja je bila dosta značajna da možemo da krenemo. Onda se rodila ova kuća. Mnogi su govorili da Samiju nedostaje društvo, onda smo mu nabavili nevestu, upravo Lijanu. Ona je došla u pratnji jednog svog prijatelja, takođe majmuna, Johnnya. Tu moram da proverim da li je trač bio istinit, da ona zapravo nije htela da se odvoji od Johnnya, da je sam i jako teško pao. To se pričalo po gradu neko vreme, da su se u stvari njih dvoje zaljubili u putu. Nisu u putu, oni su rasli zajedno. Johnny je bio, ako smem da kažem, tako impotentan jedan majmun, zaostao u razvoju. Lijana ga je bila očupala celog, tako da je ličio na đavola pre nego na... Bio je vrlo nestašan, vrlo nervozan majmun, ujedljiv majmun. I onda smo se njega kurtalisali. Ona odista nije odmah sekla vene za Samijem. Međutim, posle je zavolela Samija i volela ga je najviše od svih majmuna. Čak nam je jednom pobegla je svom hraniocu, otvorila je nekako vrata, nas je uhvatila panika, nismo znali šta da radimo, onda smo otvorili Samijev kavez, Samija smo poterali u jedan drugi kavez, ona je u paničnom strahu zaobilazila sve majmune i ušla u Samijev kavez. Kad smo njega pustili, onda je nastala tu jedna zaista velika idila. Posle je došao ceo čopor majmuna, sad imamo, možemo da se ponosimo koliko imamo tih čovekolikih majmuna. Naravno, imamo i orangutane, fali nam još mužjak i ja se nadam da ćemo uskoro gajiti i bebe orangutana, što će biti velika svetska referenca za ovaj vrt. Naravno, desilo se, prvo se rodila Zorica i to je bilo prvenče, prvi čovekoliki majmun koji je rođen ovde. Lako je kupiti majmuna, međutim, reprodukovati ga ovde to je zaista teško. Imamo još dve ženke koje sad lečimo steriliteta. Nadamo se da će i one jednog dana roditi. I svi vrtovi, naravno, u svetu, kad im se ovako nešto dese, oni se ponose. Prašina
srce diže i tako. Šta veće rođendani. Mi dakle možemo da budemo duplo ponosni jer evo već drugi čovjek Veliki Majmun se rodio u Beogradskom zoološkom vrtu. Jeste, drugi se rodio. Onda smo eto tako iznenada ostali bez Samija. Kako je došao, tako i otišao. Ubio ga infarkt, infarkt creva, ja nisam ni znao da postoji takva bolest. I eto, kao što smo rekli, u petak mi imamo jedan tim lekara koji je vanredan iz humane medicine, sa kojima tri godine već, skoro tri godine radimo. Oni su porodili Zoricu, oni su pratili svakog dana od početka začeća do posljednjeg dana trudnoću Lijaninu. Naročito moram tu istaći vođu ekipe Dušana Stanojevića, jednog vanrednog i čoveka i vanrednog stručnjaka, koji bi svakog jutra pre nego što ode na posao, na svoje radno mesto, pre nas svih jeste došao da obiđe ovu pacijentkinju. Onda je pisao dane, davao naloge hraniocu, koji je također vanredan, ovaj mali Zoran Rajić, kog danas nema dok mi ovo snimamo. On je noćas bio pored malog Samija celu noć, pa otišao malo da odmori. I eto, ponovo smo sakupili taj tim, plašili smo se s pravom, jer je ona prenela desetak dana, da će recimo možda plod da se uguši ili neće normalan porođaj biti. Možda je postojala bojazan i da je prsne materica, jer već postoje jedan ožiljak. Međutim, kako rekoše lekari, da je to fantastično bilo, da je taj ožiljak potpuno nestao, da su šimpanze tu daleko ispred ljudi, da je njihov imunitet i regeneracije daleko na nekom višem stepenu nego što je to kod ljudi. I naravno, uz mnogobrojne kamere, novinare, lekare, stručnjake, posmatrače, došli su ljudi koji se bave naukom, koji se bave drugim stvarima, prisustvuju tom činu. I zaista je to bilo spektakularno. Sve je trajalo možda 20 minuta. Znači, ne računajući ono hvatanje nje, uvođenje u narkozu i tako. Mene uvek fascinira vrhunac profesionalizma i dan danas sam, verujte, pod utiskom kako su to ljudi majstorno napravili. Mi smo obišli porodilju, moram da vam kažem da se naša ekipa uverila, se sjajno osjeća, ali ono što je za nas bilo daleko fascinantnije, svakako mali Sami za koga ima različitih gledanja. Neki kažu da je lepši od Zorice, neki se boga mi ne slažu. Uče, li smemo da vas ovako isprovociramo pred kamerama da kažete kako vam se beba dopada? Pa nemojte, vi me baš provocirate. Ja sam rekao da je beba kao i ti. Vi ste tvrdili da je ona preslatka. Da ćemo videti ako se pojutru dan poznaje. Ja sam već izgubio onu sliku Zoričinu kako je izgledala. Znam da je izgledala jezivo sa nekom belom bradom ovde. Ali se znatno prolepšalo, što verovatno i sami ju prepoznaju. Sigurno, čim poraste, on će promeniti fizionomiju, svakako će biti lepši. Sam je sad prava beba i odvojen je sigurno od posetilaca. To da kažemo da ga ne treba tražiti u kavezu, da je on još u jaslicama, što bi se reklo, pod budnim okom hranilaca i veterinara. Naravno i lekara svih vrsta, od pedijatara do akušera. Ono što je karakteristično za njega, da je vitalniji mnogo nego što je Zorica bila. I glasniji kad ga preslače. I glasniji jeste, dere se ko... Ko majmun, tako reći. Ko majmun, da bome. Pa, hvala vam na ovoj lepoj priči koja nas je povezala sa nekim prošlim vremenima i pokazala da svaka prošlost ima budućnost kada je lepo usmerena, kada ju pomognemo da se lepo usmeri. Ja mislim da boljeg nastavka za Samijevu legendu nema do Samija juniora. Mi smo, eto tako, tek malo bebu podarili, a ono što će biti naš dar u nadalje je da ekipa ove emisije obećava da ćemo ga pratiti, evo, od ovih prvih dana, da ćemo nekako pratiti njegov rast i da će Beogradski zoološki vrt od nas na dar imati videozapis Samijevog odrastanja.